Tak, tak, ty. Až. Mrtva. Je, ľudí, imamo zmiju. Že zajebáš, tam je to mrtva. Hej! Je to normálne. Možno spáva. Major, kde tu ćemo poslati? Nemoj zjeti, ti ćemo te pojedemo, a? Sip! Vodena, da. Aaaa, fuj! To vodena? Jes, jes, ti pogledaj rep. Tu pićeš... Nemoj da pipaš. Pa nije. Sad je dobro, sad može ovako. E, što? Sad je mrtvo. Kopi samo glavu. Vidi kako sam školjkice našla. Kopi glavu sam. Pa vidi, ja, onda je mrtvo sam. Hoćemo da nešto ne kaži. Smažemo. Možda se nam poslužiti kožem. Eww. Pa dobro, za nešto ti... Rambo. Pa se što je drži kao ovo, probacija preko ramena, molim. Ajde, ajde, možda nađemo još neko. Mobilnu večer. Idemo ja tu. Da, imamo i salatu. Da, pogledajme se poseru već. Ja, pogledaj, evo ti, pogledaj koliko rupa ima ovaj, tuda. Ako nisu ovi zabadali, onda je to zmijure. E! Doneli su vam klopu! E, ver! Specijalitet! Rvali smo se Sanjom 3 dana! E, momci! A, devojke? A, vidi! Evo! Tarzani! A, ti naša to beži! A, nemoj da ti vamo što je! Ito, baci to! Hoćeš da jedeš? Ne, ovo celo, da stane ovdje. Razumeš? Znači ovo će da bude, imamo i ovih užeta tamo. Je li bilo užeta be? Aca! Jesmo provjerili se koje strane duva vetar, hoće li biti ovako? Znaš šta ćemo? Zatvorit ćemo ovaj dio i ovaj dio. Ovdje vetar ne duva nigde. Ovako, i onda stavimo još jedan los tamo u sredinu. Nikola, idi bre, operi ruke od te krvi, ne mogu da te vidim bre čovječ. Aca! Daj taj sekirčić desi da. Topamo ovo sad. A da se oni zatvimo sa strane, kudu imamo strane duvo da možemo da zatvimo. Aco, ajmo napraviti rupe ovdje. Znači ovo ćemo napraviti ovdje da bi mogli da pricvrstimo s nekim kanapom ovdje da nam se ne sruši. Luka, jel čuješ? Znači ovdje vežemo ovo, stavimo ovo. Gdje sekirče? Pa gdje sekirče, ali moramo da zatvorimo s jedne strane sklonište. Da, ne mogu da zatvorimo s ove strane. Biće dobro. Šta ovako da ide? Ne. Ne. Sarada će ići ovako, a zatvorit ćemo sa ovim bambusom, sa strane. E, ajde vi iskopajte, tu jedna rupa, znači na kraju još jedna rupa. Ajde, ajmo momci, ajmo svi. Znaš šta, stavit ćemo u sredinu, a ono od kraja, što će ostati od kraja, stavit ćemo bambusom, tako da se. Stani se. Odavdje, još. Da se trpa to. To je to. Treba je vas ovdje. Ljer, ljudi, lici mi je malo napomenuo Anderson kad ovdje. Poštam ti je dume, a? Kad sam ja krenula od kući, mislila sam da ovdje, da će da bude sunce i toplo vreme i da plaža bude žuta i
da imat ćemo ona voće na svaki čekor i da imat ćemo zmije i to sve pa da možemo to da lovimo. Ali sad za sad nema znaci od te životinje, a voće je prilično malo, tako da... Moramo da vidimo da li ima neko mesto koje je suvo. Gledajte dole. Da, to je dosta bitno. Ako je negde suvo, pošto je proteklih par dana non stop pada kiša, znači da tamo kiša ne prolazi. Ako vidite negde, vi nam recite, mi ćemo da imamo da tražimo bambus. Ne, ima tamo nešto u šibljak, ajmo tamo. U šibljak, ajmo tamo. Ne, ne, ne. Dobro, ajmo malo da ono istražimo. Ima nešto, ali ima i ovo. Imamo granič, da. Molim te, spašće ti, to se uruči ti guzica pred 2 miliona ljudi. Molim te se obuci. Mili, šta da li ste Šta je ovo sad? Ovo je stvarno mlada. Da li se čabanice čoveče, kao? Daj, povde bi sad zanimro zlaj. Brati, imamo žabije, one, mojice. Čekaj, ima žaba ti. Ima žaba. Ima žaba, ima žaba. Ali nemamo vatru za žabe. Nemamo ništa. A presta žaba mi se ne jede, poslije put kad sam jeo, bilo mi loše. Da vidimo, ovo može da gori. Ajde da vidimo ako Ana poljubi žabu, da li se pretvori u princ. Pa da će nam Boga, brate. A je ukusniji, znaš ono. Da je ukusni princ. Kome beše fali kajš? Možeš kajš da napiješ ladno. A samo to nam je uđe. Nego trebalo bi da se prosuši ovako izvrno. Ovo tri, ovo je jedno. Kako može smrti? Ma možemo da iskoristimo... Nama ne treba ovo. E, ićemo s jedne strane, da imamo pozapost. Nije sekira. Ja sam najbolji. Možda. No to sve jedan. Jeste, imaš mnogo kanapa ovdje te sjeći. Ajde još mnogo. Što biće kad već jedan? Dobili smo i po drve, to mi strašno. Daj sad sa sekirom gore. Samo da se ne zadržava, više da ne odgori. Samo ne, sedem i... Ma dovoljno, sad se gore. Ajde, iskoristim onda ovo povuci skroz da ovo. Ima doza, kam. Ajde, predrag, daj. Dosta je ovo. Počeo sam nadam, ima doza. Ček, ček, ček. A šta ti još treba? E, ljudi, ajde dajte neki predlog. Za šta? Za šta? To može da bude donja strana. A zašto? Za krov? Ja vidi ga ovdje moramo... Šta pa gdje obode? Ne, ti ima ih puno. Evo. Imamo bambusa, možemo da ga izgledamo. Preoduševljena sam kampom, jednostavno. Ne mogu da verujem da smo sve ovo dobili. Mislim, mogu da verujem zato što smo pobedili, ono, kao bili smo mnogo jači i vredelo je. Ovo je savršenstvo. Ovo je savršenstvo i plaža i ovo što smo sve dobili. Mislim da nam to mnogo me olakšava celokupan posao, pošto ovi gubitnici, jeli, ništa nisu dobili i oni će vjerovatno provesti noć na kiši. Evo me! Otišao sam u nabavku. Eto imate si kiče tamo. Znaš šta, jedan ceradu ćemo staviti ovde uz bambus i ovde uz bambus. Znaš šta, onaj deo nek ostane tamo kao terasa. Što ostane, da, kao terasa. I mi ćemo spati pod cerade. A ono, ako... Da, bitno je dužina. Da, a ono drugo što ćemo zatvarati, uradit ćemo ovih bambusa. Ovo je veliki. Znaš šta? Da, da, da. Znači, ovo je veliki da ide tamo u ćošak. Da, da, da. Ovde, naspram ovo. Ovde će, da. Znači, samo tamo s druge strane.